ćemo da radimo. Idemo do doma.
to faze, znaš ono. Ne! Užas, a šta? Hadi oradan kahvaltını yapalım. And again. Try them. First day and then second day我觉得赛宾我感觉我好像都是给自己买的，我也没有想到。Go. Tebe našla toga kao preko Facebooka kad pređemo ulicu. Možda zbog toga je u mojoj glavi mogu se Manca cineva un po'? Yeah,
Anastasio, freno! To nešto ti To smo se vraćala od ekra, idemo po školi. Prvi put se ovdje sreću. Prvi put se ovdje sreću. I kako je vruć ovaj kamen. Kao vulkanski. Da. काशी वाले चौक का तनी मेरे रह गए नहीं ना Znam. Ajmo Buda.
parlato di Mario Tieni, non da da regolare paradoxe que ce bâtiment qui a été putain de bombardé soit devenu un tube. Yes. That is西湖哦，那个笨蛋又跟我讲。Ja, nego više da se ne smeje.
Pričala sam ti o hvala na one noći i posle kad sam upravo... Imam toliko pružno.
fucking good. And you know what? I love it also with ketchup. Oh my god. Ja to ne mogu gdje mi onda moram. Popneš se na krov, oni ne trpaju pravi. Mami, Daj, Sava. Nasıl bakayım sana? Julia, vamos por aquí. La vida a veces se quiere No puedo que me cane, que para leer que cane en el baño. Ali on neće da radi, dakle, hoće sve na kacu. Dečko hoće na kacu. Zato što ima tu žene i zato što može tako. Toga ne bude ostalo šuti. Kada bude šuti, on će neka mala kuća, nije svi kući to tako. Da, ili će neko da ga ubije. Kao što i ti neće, ja ću te boli kuda. Znaš, otišiš dole u igranicu, i nekog će te znacaš, tako će te poslati po pitu, po kuje palac, dati tašti će ti 2 i 2 i ništa. Ima i nekog igranicu, ali ljudi to ga najbolje ima. Bilo u drugom razinu, zašto se razmali dosta skupi, ja sam stvario. To treba dati na omostu, provučiti. Ja mislim da je ovo neki ten. Još gore digni ruku.
Još. Stop. Samo prazne makete. Čekaj, ajde gleda ovo. Pa ne bi Vinca potruži same.
Polako, polako. Mogu ja malo sebe. Sad ulazimo na kalu. Ne razumijem čemu je pravo i ovako je onako. andare in Grecia, però tutti, praticamente 2 milioni di persone. Yes, but one more thing. My name is Min Hai Lo. I'm not going back. Really? Oni njih puste kao ovog žukana, on sutra sam kažem. Ще не лазим. Ako tebe ti ponesem ili gledaš ti dolazi od mene da vidite se kako. Srbena? Ne vidim si kako. Znaš koliko imam posla? Imam direkt od druge gore na cestu, tako ne smatram. Ne, stajao ga je. To je toliko blizu.哦，红灯，红灯，别走。走都走了，还别走。Как зовут?
Dođeš u Maricu ili ćeš da cviš u srcu, dobro? Ajde, vam slikam. Svake godine osim. Forse mi vidio. Samo da se igram.
Magua,